Pomaže Bog narodu. Pomogao. Morao sam malo ranije da bude. Bilo bi lepo glavi, ako može stanete tu da ne okrećete. Rako vam, da ne okrećete leđe. Da li neko želi, mi smo dobili spisak vaših imena. Dobro. Koje treba da pomenemo na molitvi. Da li neko ima želju da ga ne pominjemo? Ja. Gagi. Dobro. I ovaj Firči. I on ne želi. U Firčevo ime? Ne. Ne, pa katolici neka večer. Pa kakve to veze ima ljudi, šta vam je? On je hrišćanin. Hrišćanin je. Ali nećete, hoćete da vam misli... Dobro, znači ovi... Dobro, to je Ivan. Blagosloven Bog naš, sada svakda uvek i u vekove vekova. Neka je na zdravlje i na spasenje osvećenja doma, osvećenje vode u ovom domu, neka ste blagosloveni u sve vekove. Da ga ne ustade. Kako je ispalila na kraju. Ja. Kakav zlotvor ona bila. Dajte vodu. Ja sam pitao, kaže, da li ste primetili u Reni da je stalno radila ovo s kosom Milena, znaš? A Zovec pita, pa zašto ja nisam pitao, kako niste ili... Pa kao, zašto to radi? Pa proveraju da nisu izviljili rogovi slučajno, da se ne vidi. Đavolak. Ove male pirice gore da gajimo, samo ne možemo sad kad bi... Je možemo da pevamo za Pačić i Gučiće? Koliko daje? Gospode Bože i crkve, moja spasi me, daj mi snagu. Napeva se ja lepo ovdje na ovoj pjesmi. Želim da ostavim kao uspomenu, ovdje lepo piše moje ime i prezime, za uspomenu ovoj našoj bogomolji. To je ovako. Krst ima u životu hrišćanina uvijek značaje, posebno ove nedelje, ali crkva je uvijek blagodana na svake poklone, te evo prilike da mi vama poklonimo kao kući jedno kapitalno delo koje je prošle godine izdala naša eparhija sa blagoslovom našeg prvojerarha episkopa šumadijskog gospodina Jovana, u kome su sadržan istorijat i pregled svih crkvenih opština i manastira u našoj eparhiji. Hvala vam puno.